Uzrok greške je nepoznavanje boljeg. Svet je pozornica, a život dolazak na nju. Dođeš, vidiš, odeš. Ne trudi se da o svemu znaš sve, da ne bi u svemu postao neznalica. Čovek treba više da brine za dušu nego za telo. I kad si sam, ne treba ništa zlo ni da misliš, ni da radiš. Nauči da se više stidiš pred sobom nego pred drugima. Najbolje za čoveka je da provodi život što više u dobrom raspoloženju, a što manje u zlovolji. Skladnost u mišljenju stvara prijateljstvo. Ko vodi ka razumu onog ko misli da ima razum, uzalud se trudi. Lepota je nešto životinjsko, ukoliko nije udruženo sa umom. Nade obrazovanih jače su od bogatstva neukih.